ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Borisav Bora Đorđević, legenda rock'n'rolla i frontman grupe Riblja Čorba. Boro, hvala vam puno što ste nazvali. Nema na čemu, drago mi je da sam ponovo u Balkan Info. Evo, tu je ceo band, tu je studio, producent, upravo ste nas zatekli. Evo, producent Maša, Milan Popović, inače. Zatekli ste nas na snimanju novog CD-a, čak ste i čuli neke, nešto malo. Da, naši gledalci će imati prilike da vide kadrove sa snimanja, odnosno iz studija, i možda da poslušaju malo nešto što ste opevali. Nešto što možda i neće ići na CD, nismo sigurni, zato što se, pored ljubavnih pesama koje su prioritetne na ovom CD-u, nametnule i neke mračne pesme gde je glavna tema smrt i Srbija. To su bliske teme, bliski pojmovi. I tako da ne znamo. A kako, da, ali eto, rekli ste bliski pojmovi smrti Srbije, je li toliko mračno sada vreme? Ili neka apatija u pitanju? Pa apatija je, pre bih rekao apatija, ali dešavaju se čudne stvari, ja nekako neću o politici. Da. Ali ljubav je ono što takođe postoji na vašem albumu, kao i uvek. Da, da, da. Jel će se zvati Da tebe nije, kao i onaj singl? Da tebe nije, kao singl koji je prvi izašao, drugi singl koji izlazi je Mr. Perfect, i to će ovih dana da se vrti. Treća pesma na koju računamo, zove se poslednja, računamo, verujemo da će se ljudima dopasti. Zove se posljednja, i čitav album je jako, jako ujednačenog kvaliteta. Prosto, evo, mi snimamo, pa sad šta uđe, šta ne uđe. Da. Prošlo je 6 godina od posljednjeg albuma, od uzbune. Nije valjda toliko. Jeste. Ja sećam, bio sam daleko i čuo sam uzbunu, i onda sam rekao, evo, Bore ponovo sa onim ljubavnim tekstovima. Ali ima i ovi koji su... Da, ima, kako ne. Da, koji opisuju stanje nacije. Pa, hteo bi isto da vam čestitam na velikom uspehu vaše knjige, Pusto ostrvo. Dakle, evo je ovde, evo je ovde, evo je ovde. Tu je. To je inače vaša 10. knjiga, je li tako? Jeste, naopre su me zvali da će promocija biti u petak, ali ja imam kartu za Ljubljanu u četvrtak, pa ne znam da li ću moći da ostanem u petak na sajmu. A u svakom slučaju na štandu Filipa Višnjića ima knjiga. Knjiga je inače skoro, ima godinu dana, je li tako, kako se pojavila? Pojavila se krajem 2017. Dakle, skoro godinu dana. Da. I onako vrlo interesantna, pogotovo ono nešto što nismo čuli, dakle, što nije objavljeno. A rekli ste i da nećete objaviti dosta toga što se nalazi u knjizi. Dakle, u formu neke pesme da snimite. Da, eto, tako, nametnuli su se neke pesme, Parada se nametnula. To je jedna antiratna pesma koju ste mogli malo da čujete. Da, to će naši gledalci čuti u okviru ove emisije. Da, jako čudna pesma, jako antiratna pesma, nadam se da će biti shvaćena kako treba. A šta mislite generalno, dakle, da li, na primjer, te priče, eto, vi kažete antiratna pesma, da li su te priče ponovo aktuelne, da je potrebno sad malo da se neko angaže, da kaže, ljudi, malo smirite loptu, mnogo ste se zaleteli? Možda bi trebalo, ali mislim da Srbi i ne dižu loptu. Mi smirujemo loptu, ali ne vredi drugi. Drugi nas teraju i huškaju i čuju se ponovo nekakve trube koje pozivaju u boj, a ne znam ko je više raspoložen da ratuje danas, ali kao što smo pričali i prošli put, postoji realna opasnost od ponovnih sukoba na ovim prostorima. A ko to izaziva? Je li to neko spolja nama nameće? Spolja, naravno da je spolja. Jer smo mi dovoljno naivni da... Pa, mi smo dovoljno naivni da nasednemo, a ima i unutrašnjih zlikovaca koji jedva čekaju da se ovde zarati. Naravno, neki koji su podržavani od spoljnih snaga,
Pa pogledajte, znate sami, da se ne ponavljamo. A da li, na primjer, možemo da ipak računamo na ono što nam je u grbu? Da u nekom slučaju neke nesreće da ćemo biti ujedinjeni? Pa mi se ujedinimo samo u slučaju nesreće. I to mnogo velike nesreće ili neke velike prirodne katastrofe ili nečeg strašnog što se desi, onda su Srbi složni. Bili smo složni kad su nas bombardovali. Da. Neverovatno. Pa i tu smo se delili. Neki su išli na neke mostove bez veze sa komunistima na čelu, a drugi su pevali na trgu. Ali smo ipak koliko toliko bili ujedinjeni. Da, i vaša pesma je bila jedna tih koji dinila. Ne samo, dakle, narod, nego i muzičare. Dosta njih je gostovalo u toj pesmi. Svi smo bili zajedno, svi smo bili zajedno i svi smo pevali na Trgu Republike, jel? Do onog momenta kad je bombardovana televizija, kad su stradali nevini ljudi, tada je pevanje izgubilo smisla. To je bilo ono kad su počeli da bombarduju kasetnim bombama, živo, po civilnim objektima, živo, da, vozove. Da. Kako danas... A ima u knjizi ta jedna pesma. Ima, jel tako? Ta jedna pesma koja je savršeno jasno objašnjava moj stav prema NATO paktu i mislim da, ne znam da li sam joj govorio prošli put, ali... Da, evo vidimo, Stoltenberg dolazi u Beograd pa govori kako da, se izvinjava opravo. I tako dalje. Ali... Kako je neprijatno, jel? Neprijatno što smo bili. Dakle, neki momci su dobri, neki momci su loši. Koja je od te dve sorte ubila dete na noši? Eto, zato neću na to. I to je jasno ko šamar i svakom normalnom čovjeku je trebalo bi da bude jasno da Srbija nikad ne sme ni po koju cenu da uđe u NATO pakt. A, na primjer, evo ove zemlje oko nas, one ulaze u NATO, onda govore kao, ja ne znam, eto, to... kao pomirenje i tako dalje. NATO pakt i pomirenje. Ima li to dodirnih tačaka? Ja mnogo volim i poštujem makedonski narod, ali i razumem njihovu želju da uđu u NATO pakt. Jer mnogi Makedonci su išli zbog nedostatka financija, zbog nedostatka para u Afganistan da ratuju, to je javna tajna. Pa bolje neka ratuju pod pokrićem NATO, možda neće biti topovska hrana u Afganistanu. Ali kako, na primjer, evo, Crnogorci su isto u NATO-u. To je strašna sila, to je. Je li dobio NATO pakt ulaskom Crne Gore na snazi? Sigurno. A Bosna? U stvari, NATO je u Bosni. Bosna nije u NATO, ali je NATO u Bosni. Pa, znam, viđao sam ih. Vrlo zastrašujući izgledaju. Tokom rata muo sam se u ratnim područjima, išao tako i pevao. Naravno, nisam pucao. Ali jedne noći prilikom povratka na putu od Brčkog do Bjeljine, nije moglo da se ide pored Save, jer ako ideš noću, onda ciljaju sa suprotne strane prema svetlima. Lepo te lociraju i lepo te rokuju. Da, to je Hrvatska, da. Onda nam je NATO postavljao na koridoru koji je išao pored nekakve zamke, otprilike ono jedno ogromno vozilo njihovo stane sa leve strane, pa ti ostaje prolaz, pa onda je drugo vozilo s desne strane, tako da moraš da voziš slalom kroz NATO vozila. Možda i nije, da li to prisutno NATO ili međunarodnih snaga, koje su i sada neophodne na Kosovu. Ne znam, ali dosta zastrašujući izgleda. Da, a kako je na Kosovu? Vi ste bile, vi ste pevali čak i onim enklavama i dolazili su čak i neki NATO vojnici, ako se ne varam. Da, imam jednog prijatelja iz Kolumbije, koga sam pitao jednom, pa dobro, šta ćeš ti ovde? Zašto nisi u Kolumbiji? A ovo je divan čovjek, on je oficer, da kažem, znaš šta, u Kolumbiji je opasnije. Zar je moguće? Da. Pa, govorim vam istinu. Da. Dobro, sećamo se one vaše pesme, pisao sam ja kartelu da mi daju bar parcelu. Ma dobro, zezanje. Da li je moguće da mene ljudi toliko ozbiljno shvataju? Čak i kad se zavitlam. Pa, eto, možda ste vi doprinjeli tome. Toliki staž na sceni, toliko vas puno, ljudi već zna, generacije su i, da kažemo, izaljubljivale se i tugovale i posjećivale pesme. To mi je drago i još mi je draže što mi snimamo ovaj 20. CD. Kao što vidite, sa puno entuzijazma vodimo računa o svakom detalju, da svaka pesma bude na mestu. To privodimo kraju i još ne znamo
Još ne znamo koliko i kakve pesme će ući, ali garantujem da će biti dobre i da će biti ljubavne. I eto, tu i tamo ću možda nešto čačuti. Kako biste opisali sve ono što se desilo, ne, evo, na primjer, od 15. augusta 78. do danas? Da li to moglo da se opiše nekako? Od 15. augusta? 78. 78. Da. Daleko. Daleko, to je neopisivo. Ajde, 80. mogu da prihvatim, ne da prihvatim, nego su meni 80. bile divne. 90. su bile katastrofa, ali iz tih 90. srljamo u dalju katastrofu. Bar u muzičkom smislu. Bar u muzičkom smislu. Danas najpopularniji ljudi su ovi koji nemaju pojma sa pevanjem. Ovi nesrećnici koji koriste autotune mašinu, koja postoji u ovom studiju, ali mi ne pada na pamet. Prepoznat ćete ih po onom metalnom zvuku. Eto, tako oni pevaju. I pevaju neke pesme sa idiotskim sadržajima. To mirne duše mogu da kažem, i pune arene, pune stadione, veoma su u modi. Juče sam putovao s Matijom Bečkovićem, prekoče avionom iz Ljubljane za Beograd i razgovarali smo i baš smo pričali o tim mladim generacijama. A Matija rekao jednu veliku stvar. Kaže, ja ne znam kako oni provode dan. I stvarno malo sam se zamislio i stvarno mi nije jasno kako klinci provode dan. Da li kuckajući na telefon ili... A da, znate kad odu u kafić pa sednu i onda svi se kuckaju, telefone, da. Ove, ali opet s druge strane, to što kažete za muziku, eto imate te koji pune arene. Dobro, pa neka. Ba, mislim, ne, ja nemam ništa protiv njih, nego meni to je malo čudno. Ali imamo, ne možda znam... Možda je mene pregazilo vreme, možda je moja greška. Pa dobro, ali s druge strane opet treba, što vi kažete, pogledati u te tekstove. Da li su uopšte klinci svesni koji su to tekstovi? Da li on uopšte čuje to što je ovaj pisac hteo da kaže? Ne znam zaista. Ne znam, svojevremeno mi je bilo strašno kada je neko napisao Uterajni Porsche u garažu ili ono... razne budalaštine koje su veličale neke materijalne vrednosti i tako, a to je sada naivno u odnosu na ovo o čemu se piše. Da. Sad se kaže Ferrari kroz crveno. Pa da. Dobro, prođemo, pa se malo drogiramo, pa malo tako. Pa malo više devojaka. Pa novi grupnjaci, pa normalno, pa gledamo Zadru, gledamo reality programe, ima tu. Baš me, supruga me nagovara da napravim jednu pesmu o reality programima, odnosno, ta pesma postoji. Ta pesma postoji u ovoj zbirci. Pesma se zove Veruj samo sebi. I možda je to pesma koja najbolje govori o današnjem vremenu i možda bi trebalo odlomke napraviti muziku za odlomke te pesme. Evo, slušajte, možda ovo napravimo. Veruj samo sebi, sve drugo zajebi. Ako misliš svojom glavom, onda si na putu pravom da ostaneš slobodan. Niko nije Bogom dan da gluposti nametne, koji ideje pametne, a pameti sole od osnovne škole. Na gomilu skupe, poslušne i glupe, cilj je svake vlasti da te upropasti. Znaj svi TV programi, pažljivo su probrani, da mozak ispiraju i da kurcu sviraju, pederi kurveštije, imbecili beštije, žrtve narkomanije, soraje i stanije, ljudski jad i beda, polusvet ih gleda, polusvet ih voli, to su im idoli. Ko se kreše manje, ko ne pravi sranje, napušta i manje. Ko ne diže larmu, taj nije za farmu. Gledaš li taj otrov, znači da si gotov, znači da si podoban, da ne budeš slobodan. Ko novine kupi, još više za glupi. A ko ih pročita, glup je kao kita. U mozgu pregori lampa, ćelijama šteti štampa, jer se od nje traži da plasira laži. Danas je na vlasti banda kojoj treba propaganda, a mediji njima služe da na vlasti budu duže. Ako mene pitaš, ti ne znaš da čitaš. U prednosti ti si kada pismen nisi, jer bi te piskarala propisno iskarala. Šteta da zbog novina završiš u govnima. Kad zbog lažnih vesti ostaneš bez svesti, luđara se obavesti, da te odmah tamo smesti, lepo ti se nagovesti, vlast ne voli loše vesti.
Postupak je obavezan da za krevet budeš vezan i zbog moguće nervoze sedativa konjske doze pomognu ti da se smiriš i da lepe vesti širiš. Na kraju te slomije malo lobotomije, gotova terapija, otvara se kapija, to je metod oproban da ne budeš slobodan. Ako je bar malo mozga preostalo, ne veruj ni meni, nego sam proceni ili ćeš se uklopiti, u masu utopiti, ili ćeš gladan goj bos borbi dati doprinost. Njihova je sila vojna, poslušna i mnogobrojna, a naše je brojno stanje, bar stotinak puta manje. Prijatelji, izvinite to što su reči istinite. Istina i pravda vode do pobede, do slobode. Zajedno smo sposobni da budemo slobodni. A gde je sloboda, mora? Gde je sloboda? U svakom od nas. Ja lepo kažem, ne verujte ni meni. Ali imamo slobodu, što vi kažete, u sebi, kako da je izvučemo iz sebe? Kako da je iskoristimo? Kako da iskoristimo? Pa istina i pravda. Dve kategorije. Jesu li podcenjene? Pa jesu. Jesu. A da li, na primjer, eto što vi kažete to, dakle sve ste to lepo opisali, onako savršeno što se kaže, da li uopšte gledati TV? Imate po 100 kanala i opet možete gledate da slušate, one. Predlažem da čujete Beogradski sindikat. I svaka im čast, i skidam im kapu za dogodinu Prizrenu. Da. Skidam im kapu, to su slobodni ljudi, to su ljudi koji govore prave stvari. Ali evo... Sećam se od početaka, sećam se... Od Govedine, prva pesma. Govedina je bila prva pesma i ako se dobro sećam, moj prijatelj Vojko Štunica je tada bio na vlasti i on je jedini predsednik države koji je došao na studio B, sastao se sa grupom Beogradski sindikat i zajedno su razgovarali o problemima. I došli su do jako lepih zaključaka i to je bila sjajna emisija, to se, nažalost, zaboravilo. A kako te ideje, na primjer, danas da se ostvare? Je li ima s kim da se razgovara? Pa, pretpostavljam da bi trebalo bi da ima, da su vlastodršci manje bahati i malo manje puni sebe. Mislim da bi mogla da se ostvari pristojna komunikacija sa njima. Ne želim da kritikujem vlast. Meni je dosta stvari jasno. Valjda imamo vlast kako zaslužujemo. Pa tako kažu, svaki narod da tako prolazi. A na primjer, evo da se dotaknemo te pesme Beogradskog sindikata, ona je, na primjer, na YouTube-u zabranjena. Da, zabranjena za ispod 18 godina zbog onih kadrova. Nisu to samo kadrovi kada šiptari ruše krsteve, nego ne znam da si obratio pažnju na dva kadra gde šiptarske zvezde u manastir, skrnave manastir svojom golotinjom. Mislim da su ta dva kadra ključna za zabranu. Ali imali smo, što vi kažete, i spotove da snimaju tamo ili da, ne znam, tamo u Prištini da vrše nuždu u ruševinama crkava i tako dalje. Znam sve to, ali ohrabrujuće je da radi i dalje Prizrenska bogoslovija i da ima polaznike, to sam juče čuo. A kako je bilo tamo, na primjer, vi ste bili u Štrpcu, je li tako? Da, bio sam u Štrpcu, ali to u ono, kad je bilo gusto. Nisam skoro, nažalost, bio na Kosovu. Ali inače, generalno, šta vam kažu ljudi tamo? Da li vidite tamo u njima neki inat koji možda ovde kod nas je onako postoji, malo zamro? Postoje ljudi, i to postoji u knjizi. Da postoje tri vrste Srba, pa eto, bolje da pročitam, jer ja tako bolje objasnim ono što želim da kažem, ovako mogu da budem i pogrešno protumačen, to je i srpski i kosovski ciklus ovde. Ovde postoji. Da. Ali... Cenovnik se zove pesma. Cenovnik. Da, kod Srba nevaspitanih uticaja nema stranih. Direš li im rodoljublje, postupat će s tobom grublje. Ali za novčanice daju ti oranice, prekrajaju granice. Za dolare, evre, franke, menjaju ideje, stranke. Potplate parni štarija, stvori se zemlja šiptarija.
Najmanja ti treba suma da kum proda svoga kuma. Nešto veća količina prevaspita otac sina. Za pristojnu cenu Srbin proda ženu. Dodaš li još malo pride, svastika u ženu ide. Srbi to je narod svadljiv i na novac nije gadljiv. Kad koristiš rimsko, zavadi pa vladaj, velike su šanse, uspehu se nadaj, tad se Srbi zeznu kobno, pokolju se međusobno, a ti se cerekaš zlobno. Preživeće rodoljublje, Srbi vole ruske rublje, pa zezaju svetsku stoku, Sibir im je trn u oku, zar ne vidiš slepče, tukli se zbog trepče. Sibir ima sveg i svačeg, Rus vojnika od svih jačeg. Postoji i Srbi strašni, ponosni i siromašni, te su grupe vrlo male, ali nisu nisko pale jer imaju ideale. Probali su da ih kupe, njih za novac boli dupe. Ceo sve da pare skupi, ne bi mogo da ih kupi. Odbijaju sve valute, a nemaju banke žute, i bez pare prebijene takav Srbin nema cene. Baš zbog takvih siromaha usrao se svet od straha, a vrhuška neka krade. Oni samo to i rade. Dok poštene muče jade, bit će posla za sve mlade, treba da se ruše vlade, za Srbiju ima nade. Znači, dakle, postoje. Ima. Postoje. Postoje i takvi Srbi koji ulivaju nadu da može da bude bolje. A do godine u Prizrenu. Da, a šta mislite o Srbima u Republici Srpskoj? Da li su oni isto onako, da kažemo, više? Prošli put sam vam dao intervju i rekao sam šta sam mislio i toliko sam bio iznapadan da je to strašno, ali mislim da je to bolje čutim. Imamo dosta, ajde da kažemo, vaših pesama koje su bile, da kažemo, politički orijentisane, ali nekako se čini da ljudi sve više gledaju na to kada neko se obrati, dakle, sa tim nekim angažovanim tekstovima, kao da se šali. Pas like a prozi, da. Jel vi možete, na primjer, da nam izdvojite neku pesmu angažovanu koja je uspela? Koja je uspela? Obično teške pesme ne dopiru do ljudi. Ne mogu da dođu. Postoji pesma Prezir koja je vrlo jasna, ali koja nikad nije bila hit. Postoji pesma Majko, koja je vrhunac očajanja. Postoji pesma Zbogom Srbijo, koja nikad nije bila hit. Jedna vrlo antiratna pesma. Na ovom albumu će biti Parada, koja neće nikad biti hit. Ali zato što ljudi ne vole pesme koje ih opterećuju. Zato se slušaju ove limunade i ostalo. Pa, slušat će se Ferrari, Maserati, Lamborghini, Porsche i ostala govna. Ali vi ste, ipak jednu pesmu bih ja spomenuo, Mangupi on kvare deti. Deset to. Koliko je to naivna pesma. Ali napravila je. Koliko je to naivna pesma. Da, zbog te pesme, između ostalih, ta ploča je, tad su bile ploče, ta ploča je proglašena šundom, Bože. Pa je imala veću cenu i jedva se prodala u 100.000. Dobro, tad su tiraži bili veliki. Ja su se bunili neki iz arapskih ambasada. Za pesmu Besni psi. Da. A ja sam samo opisao šta se na Tašmajdanu dešavalo. Kada je pesma Grčki šverceri, kafana Toza Grk je dobila ime baš po tome što je Toza bio šef kafane, a tu su stajali grčki kavioni gde se švercovala roba. Arapski studenti koji su studirali tačno bili su tu, po Tašmajdanu, kućne pomoćnice, njihovi švaleri i besni psi. Tad je bio problem pasa na Tašmajdanu. Baš ih je bilo dosta. Onda ispalo da izjednačujem arapske studente i besne pse, to je krajnja glupost. Ali četiri zemlje su uputile zvaničan protest i ja tu pesmu nisam želeo ni da izvodim na koncertu, jer to mi bi bilo malo sve besmisleno. Ovde imaš jednu divnu pesmu, zove se Pasi život. I pošto ja jesam veliki prijatelj pasa i ta pesma će se sigurno naći na CD-u, moram da je nađem. Pasi život miran i bezbedan. Retko kome kučetu se nudi, čovek ume da bude bezvredan, psi valjaju i poneki ljudi. Znači, to je jedna pesma koja onako afirmativno deluje na one koji vole
Da, ja bih voleo da... Ali ima mnogo ljudi koji su počeli da mrze životinje, da izbacuju i tako dalje. Da, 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 dobro. Srećno da postoji društvo koje se zove Leviatan, čiji sam počasni član i mislim da je njihov način jedini pravi način za zaštitu životinja od veoma zlih ljudi. Dakle, pas je život miran i bezvredan, retko kome kučetu se nudi, čovek ume da bude bezvredan, psi valjaju i poneki ljudi. Ima ljudi koji neće kuče, na psa vreme ne žele da troše, greše, mogu od pasa da uče, samo dobro, nikad ništa loše. Svako kuče živi život pseći. Ne poznaje podlosti i zlobu, ako gazda umre, pas će leći i umreće na gazdinom grobu. Čovek greši, bezgrešno je štene, pa neka mi dobri gospod sudi, njegov gnev nek sruči se na mene, više volim kučiće od ljudi. I što više starim, više volim kučiće od ljudi. I ta će pesma biti tu i počasni sam predsednik udruženja Kerber iz Banja Luke za zaštitu životinja. Sad pokušavamo da napravimo nešto svi zajedno u Dubici, jedan azil za životinje i tako koliko može. Postoji veliki broj entuzijasta koji štiti kučiće, jer kučićima nema ko, i mačkama i ostalim životinjama, nema ko da pomogne, sem ljudi. Ljudi će pomoći ljudima. Ali ovo što ste rekli, gospod će svakom suditi. A da li nam možda i krenulo malo nizbrdo ako smo se otuđili od Boga kao narod? Pa jedno vreme je bilo u modi. Ići u crku. A sad opet nije u modi. I sada ovaj raskol koji se dešava može samo da šteti, i to mnogo da šteti. A šta će nam doneti to, na primjer, da li ćemo se mi okrenuti toj moskovskoj ili ovoj vaseljenskoj patrijaršiji? Jako teško pitanje, verujem moskovskoj. Verujem moskovskoj, u stvari svakako moskovskoj. S tim što je onda Hilandar u opasnosti, s tim što je onda i... A nije to toliko opasnost u Crnoj Gori od Ostroga i... Mira Štedević. Ne verujem da je... Jer sticam okolnosti i od strane Carigradske crkve postoje anatema na Miraša. Nisam siguran na to, ali tako sam nešto načuo. Ali nije dobro, ne vodi dobro ničemu. A da li bi bilo bolje za našu državu, to jest... za samu vlast, tako bi više slušala crkvu, kao kroz prošlost, što se crkva dosta uvažavala. Crkva u svakom slučaju služi kao mesto okupljanja, naročito u dijaspori. Jer kad odemo u Australiju, nedeljom pre podne, odeš u crkvu ili u manastir i vidiš, ljudi dođu, ovi dalmatinski Srbi, boćaju, skupljaju se, više to saborno mesto, u tom smislu ima jako, jako pozitivnu ulogu. A da li ovde može crkva isto da ujedini, ono što smo pomenuli na početku, da nam je potrebno da budemo složni? Ali ljudi bacaju anatemu na crkvu zbog nekih... Učeš me za jezik, postavljaš mi jako teško pitanje. Moramo da se oslobodimo negativnih pojava, blagorečeno negativnih pojava u samoj crkvi. U samoj pravoslavnoj crkvi. Moramo da se oslobodimo nastranih likova koji se tu i tamo pojavljuju i to se pojavljuju tamo gde ne treba da budu. Ali opet imamo, eto... Mislim da znaš o čemu da, govorim da, i o da, kome apsolutno, govorim. Da, da. Ono što je zanimljivo isto, na primer, da eto, vi ste protivnik NATO-a, mnogi kažu, eto, Rusija nam je rekla da nam neće vojno pomoći i tako dalje, ali opet se nekako ljudi više okreću Moskvi. A ovi će nam pomoći do bola, još koji put da razbombarduju i pomogli su nam. Ima li pomoći od Rusa? Kroz istoriju gledano nije bilo, ali ima. Ima, ima. I bilo je. Da li sad možda, da li možda sad vreme, pošto nam govore da ne možemo sedimo na dve stolice i tako dalje? To je istina, ne možemo sedimo na dve stolice, to je samo Tito pokojni uspevao, Broz je uspevao da lavira između istoka i zapada, nažalost, ovo su lilititanci. Ne može se. Ne može se sediti na dve stolice, to je jasno. Ako obe strane uslovljavaju sve to, može da bude korisno sarađivati sa jednom i sa drugom stranom, može da bude korisno za Srbiju, bez tog uslovljavanja. Pa eto, Južni tok ti je primer.
Južni tok ti je primjer, mislim da je besmisleno. Eto, sreće u nesreći, Bugari su zabranili bili taj Južni tok, inače bi prošao kroz Srbiju. Ali, eto, ako pogledaš svetsku geopolitičku scenu, s jedne strane, postoje Rusija, Kina, Iran, od velikih sila, s druge strane, postoji, naravno, Amerika, Evropa, Australija, Indija se tu koleba deće, i Saudi Arabija, koja je, eto, sada prvo zabrljala ovu glupost, pa ih Trump vadi. Opet smo mi skrenuli na politiku, jao. A, ajde samo da spitam za Trumpa, šta mislite o njemu? Pošto, pošto su za njega govorili svašta. Svi smo mnogo više očekivali. A mislim da čovjek ne zna što će. A neko se čini da su oni Putin onako dosta bliski, ali da administracije... Ma jednog dana će biti bliski, a drugog dana neće. A šta mislite, na primer, o ovim rehabilitacijama, na primer, sad sudskim, ne znam, suđenje Draži Mihajloviću koje je poništeno, odnosno on je rehabilitovan sudski i tako dalje, onda se pominje još neko, Nedić, doduše Nediću nije na kraju izdejstvovano. To je istorija. Je li ima neko da je crn ili beo u istoriji, ili su svi... Ništa nije crno-beo, nigde. Ništa nije crno-beo. Znate i sami da su Tito i Draža ratovali zajedno dobre dve godine. Su dobre dve godine ratovali zajedno i sastajali su se nekoliko puta. Nekoliko puta su se sastajali. Za neke od tih susreta se i ne zna. Ja znam za jedan susret u Ražani koji se ne pominje u istoriji. I onda je do raskola došlo, ne zna se tačno ni gde je došlo do raskola, da li kod Kraljeva, da li kod Gornjeg Milanovca ili kod Užica. Ali negde u tom periodu, naročito oko Užičke republike, došlo je do raskola između četnika i partizana. Isto tako znam da na dan pobede protiv fašizma u Australiji marširaju dve četničke vojske na strani oslobodilaca, naravno. To naše srpsko prokletstvo i svađe vode do toga da dve četničke vojske nas. Ali opet, nisu to popularne teme o kojoj pričam. Da. I samo još da pomenem, ove godine prvi put vojska Srbije položila venac na Dražin spomenik na Ravnoj Gori. To su prvi put uradili ove godine. A neki ljudi koje vi poznajete, koji nažalost nisu među nama, su bili onako dosta popularni u Beogradu. Hteo sam da vas pitam, pošto ne znam da li ste ikad rekli nešto, verovatno ste rekli, ali nama ne, naprimjer o Preletu, on je jedan... Prelet, divan čovjek bio. Predivan čovjek i Prele i Gaga, to su bili nerazdvojeni. Pamtim kad su držali bitve atelja 212, to naravno nije moglo traje dugo, jer je Prele popio za fond. Mi su se jako, jako, jako mnogo družili. I to su zaista bili divni ljudi, pravi boemi. Vidiš Prele kad je izgubio oko u jednoj kafanskoj tuči. Njemu nije palo na pamet da tuži tog čoveka koji ga je povredio zbog toga što je znao da je on preterao. To je gospodin čovek. I to su bile one fair tuče tada? Pa fair tuče bilo je toga, sigurno. To je bilo... Opet govorim kao neki matorac koga je pregazilo vreme, ali to je bilo srećenije vreme. A jeste vi imali tako te mangupske tuče? A kao klinac da, ali kasnije ne. Kasnije se vadio na pamet. Teo sam vas pitam isto u vezi sa takvim likovima. Imamo li ih još uvek? Takvih boema pravih? Izumire. Izumire? Izumire sve to. Je li ima nekog danas koga biste možda naveli da je takav? Pa meni je Gotivan Kristijan, stvarno mi je Gotivan Kristijan, čak i peo na jednoj ploči, na jednom CD-u Riblje čorbe, dopada mi se kako govore krila. Pesma zove Kamenko i Kremenko. Vidio sam Kamenka ispred neprijateljskog tenka. I Krilo je jedan sjajan lik. Znaš, čime se on bavi? Ne interesuje me. Ne interesuje me, ja ga znam ovako privatno i meni je sasvim okej, recimo. Ali jedan od redkih, mislim, danas traži klijent, danas potegne nož ili pištolj, gotovo, doviđenje.
Kakav je bio Arkan? Vi ste nekoliko puta rekli da vam je bio prijatelj i mnogi govore da je on umeo da vodi računa o svojim prijateljima. Jeste, meni je Arkan bio rodoljub pre svega, opšte ne ulazim u to šta je on radio pre i toga, ali kao vođa Srpske dobrovoljačke garde smatram ga velikim patriotom. Da li mislite da je on, na primjer, spasao Banja Luku, kao što mnogi govore? Banja Luka, koliko znam i koliko se sećam, je trebalo da bude podeljena. Da onaj deo gde je železnička stanica, kad se dolazi s leve strane, trebao je da pripadne Republici Srpskoj, a desni deo da bude deo federacije, i to je u zadnjem momentu sprečeno. Ne znam koja je uloga Željkova u tome bila, ali znam da je odigrao značajnu ulogu oko Sanskog mosta, vadeći Srbe iz toga. A šta nam možete reći, na primjer, još nekim legendama, na primjer Zoranu Radmilović? O Zoranu ću vrlo rado govoriti, to je bio genije, je divan čovek, jedan od ljudi koje sam zvao učiteljem. Sve što radim na sceni, dugujem Zoranu Radmiloviću. A je li ta... Kontakt koji je on imao sa Neolin Dizijas publikom, sa ljudima, je bio nesvatljiv, neverovatno dobar. Vi ste, u stvari, tad i debitovali na pozorištu. Jeste igrali u njegovoj predstavi Baš Čelik? U predstavi Baš Čelik sam igrao. Jedina glavna uloga koju sam imao u životu, igrao sam onog najmlađeg Carevića koji se kurči. Sva sreća da je to sačuvano donekle, ali pre toga sam je bio u Atelju 212, odrastao sam u bifeu u Atelju 212, statirao i igrao neke male ulogice, bez teksta ili sa po jednom rečenicom. Čak sam radio i jednu muziku tada, sa grupom zajedno, predstava se zvala Bon Ton, ili kako se ponašati prema osoba suprotnog pola, igrali su pokojna Ruža Sokić, jedna divna žena, i divna glumica, i Feđa Stojanović. Oni su igrali u podrumu Atelja 212 i to je bila vrlo zapažena muzika. Ali dobro, vi ste bezbroj, da kažemo, pesama poklonili i pozorištima i filmovima i tako dalje. A da li ste, na primjer, poželeli, eto, opet da se vratite možda u pozorište? Pa povremeno i radim. Eto, radio sam za muziku za Narodno pozorište, za Koma 90. sa svojim školskim drugom Egonom Savinom. On me pozvao i napravili smo jako dobre songove. Funkcionalnu predstavu, a opet predstava je bila toliko teška, ne znam da li još igra. Ali učinjena mi je velika čast. U Petoj beogradskoj gimnaziji, ta pozorišna sekcija koju profesor Rastko vrlo uspešno vodi, ima predstavu Borina Čorba. I u dvorištu Pete beogradske postoji mural sa mojim likom, što mi je zaista velika čast. A inače, jedan od isto kompozitora koji su dosta napisali tih pesama za pozorište je i Arsen Dedić, koji je bio vaš prijatelj. Arsen je genije, Arsen je... I dan danas mislim da je ona predstava, ne predstava, nego veče u okviru mesama, autorsko veče Arsenovo i moje, neprevaziđena stvar. Sećamo se i kada ste pevali Lutku sa naslovne strane, pa kada je on tražio ponovo, kad se malo zbunio u toku pevanja, ima baš... Pa ne, ali postoji snima. Pazi, na televiziji imate ono 2 sata, a program je trajao 3 sata i publika htela još. Mi smo bili na sceni dok nismo popadali. Da li je bilo nekih ideja možda posle rata ponovo da nastupite negde zajedno, vi i Arsen? Pa nije, mi smo posle toga napravili još jedno veče zajedno sa Zoranom Predinom u Sava centru, ali posle toga ne. To su ipak stvari koje treba da se pažljivo pripremaju i... Ovo, pozdraviš, to je jedan magičan trenutak u Teatru T, koji se desio i koji mislim da je neponovljiv. Nas dvojica su se dopunjavali jednostavno, prebacivali loptu jedan drugome i to je bilo uživanje biti na sceni uopšte. Sa tako velikim čovekom kao što je Arsen Dedić, koji je u stvari rodonačelnik svega onoga što se mi kao autori bavimo. Ali inače, da kažemo da ste i vi nastupali sa vašom, ajde da kažemo, predstavom
Bora Čorba priča gluposti, to je bilo, to se prodavale kasete, audio kasete i da, Bora Čorba priča gluposti, to je ta kaseta, to je izdao Helidon i to je bilo jedno veče, Bele, Boris Bele iz Buldožera, on me je nagovorio to snimiti, snimili smo to u klubu Studenta tehnike i to je tako išlo, napravili smo i pauzu, to je bilo, studenti su divna, zahvalna publika i zaista je prodato 50.000 primjeraka toga. Predstava se zvala Ja ratujem sam, igrao sam je u pozorištu Duško Radović. To je išlo jednomesečno, to su bile praktično vežbe. Moje da održavam kontakt sa ljudima, uvek je bilo raspravljeno, uvek je bilo drugačije. To je ono što sam učio od Zorana. I posle godinu dana sam prestao da igram, jer sam tada otišao na festival monodrame i pantomime u Zemunu i mislim da je to vrhunac te neke moje pozorišne karijere, uslovno. Da. Ali dobro, vas je sve to uvuklo, vi ste i FDU, jel tako, studirali? To je... Da, organizaciju. Da. A kako vam, šta mislite, na primjer, o Baji Malom Kninđi? On je bio jedan rodonačelnika te krajiške. Baja je jedno divno stvorenje, naivno. Mi smo sreli dok on još nije bio poznat. Ja sam bio onako malo poznati. Slučajno smo išli vozom, presedanje je bilo negde u Vojvodini. Mi smo sedeli na stanici i on mi je pričao svoje pesme, ja njemu svoje pesme. Vidio sam da je dečko talentovan, tu su se upoznali, kasnije sarađivali. Naravno, volim Baju i uvek ga grdim jer ne smije da pije, a voli da cirka. A ima jedan bubreg, ne smije pije. Bajo... Čuvaj bubreg. Da. Da. A šta mislite o Bajagi u smislu čoveka koji, eto, kažemo, koji je nastupao svuda i u Hrvatskoj, pa su mu sad zabranili? Ma, tamo. To je bilo smešno. To je takva glupost. Bajaga čovek uopšte nema nekakav politički angažman. Naprotiv, on je dostupan svima, pravi takvu muziku, jednu opšte popularnu muziku. I strašno je glupo što mu zabranjuju. To što mu tu pesmu Kreće armija srpska, sreće da vas smrska, to što njemu prešivaju, to nije tačno. To definitivno nije tačno, to je neko neobavešten. To peva grupa Miđušari iz Knina. Znam ljudi. Da. Vi ste s njima nešto snimili? Da, moj druže zagrebački. Isto jedno zezanje koje je mnogo ozbiljno shvaćeno. Da. Da li Jura, da li ste Juri to rekli da je to bilo zezanje? Nisu se sreli, ali mislim da Jura zna to. Jura to shvata. Ali zašto je on, na primjer, tu pesmu baš vama namenio? Nije meni. Mnogi su mislili da je vama, eto. Nije. Zašto bi? Meni samo Miđušari zamolili da napravim odgovor, ja sam napravio odgovor, ali ko će normalan da pomisli uopšte da je ono sve zaista namera ili loša namera. Ne, Jure je napisao tu pesmu i da kaže da mu je jako žao preko Drugu Beogradsku, što se gledaju preko Nišana, pa prvi put neće da puca, pa će posle puca, pa će namerno promaši, pa će posle puca, pa će pogodi, pa će posle plaća kad pogodi, pa bo. E, baš me zabole što će plaće, ako me je pogodio. Mislim, u tom smislu zaslužio odgovor. A šta nam možete reći, na primer, o vašoj popularnosti u Hrvatskoj, koja je velika? Imao sam prilike dosta puta da budem na mestima gde se puštala Riblja čorba. To je dobro, to je jako dobro. Imamo i fan klub u Čakovcu i u Varaždinu i u Rijeci, dolazi mi Torcida iz Splita, pa mi baci šal, baš došli u Šentjernej, u Sloveniji, bacili mi šal Torcida, njih 20-ak, ja kažem pozdrav od Elija sa Severa i sve u redu, nerešeno smo i svi uživamo u muzici. I ima najveći fan, ja ću ga pozdraviti i ovom prilikom, zove se Hrvoje iz Zagreba, bio je sad na koncertu, sad smo imali koncert u Cvetličarni u Ljubljani. Pa je došao. Dođu sa svih strana, naravno da će doći.
To uglavnom kad nastupate u Sloveniji, onda dolazi da, iz Hrvatske. Da, gde im je blizu, gde im je blizu, dođe svuda. Pa evo sad idemo u Australiju na turneju i bit ćemo u Australiji, ali ćemo biti na neutralnim mestima, tako da su dobrodošli svi. I da li vas zovu stalno da kažu Boro, dođi u Hrvatsku i ne, tako dalje? Ne, sad su ti, s obzirom na ovu vlast u Hrvatskoj, koja, sad su se ti pozivi proredili, a i vrlo jasno i glasno sam rekao da neću doći. A šta nam možete reći, na primer, eto Oliveru Dragoviću koji je ostao dosledan? Veliki pevač, veliki umetnik i ostao je dosledan svakom čast. A da li bismo možda mogli da očekujemo, eto, neke nove generacije da potpunosti, da kažem, da budu u nekom relaksiranijem odnosu? Verovatno, verovatno. Ili se deca truju od mladosti? Ne truju se od mladosti kako koje deca, kako čije deca. Ali, ovaj... ja se iskreno nadam, u stvari verujem, da će jednog dana doći ponovo do nekog... nekih normalnih relacija. I da li je sad teže kad idemo, pa imamo, ne znam, Batrovce, pa posle imamo Breganu, na primjer vi kad idete do Slovenije? Pa jeste. Smanjilo se i tržište, ali ne zbog tržišta, ne govorim to zbog tržišta, nego zbog tih gomila besmislenih granica. A eto, kad pominjemo granice, da li mislite da je dobro da uđemo u Evropsku uniju pa da nemamo granice? To ima svojih prednosti i svojih mana. Kao što sam rekao u prošloj emisiji, najpoštenija stvar koju bi ova vlast mogla da uradi, to je da raspiše referendum. A ne da se ovako navlači na Evropsku uniju, ako taj referendum uopšte ima smisla. Da li u Makedoniji ima smisla ili nije, ne znam. Ali verujem da bi ovde trebalo da ima smisla da se narod izjasni hoće li u Evropsku uniju ili neće u Evropsku uniju. Koja nije donala sreće ni Bugarima, ni Rumunima, našim kolegama u Evropskoj uniji. A šta mislite o migrantima koji prolaze kroz Srbiju? Šta da radimo? Prolaze ljudi, šta da radimo? Šta da, eto, imamo tu drastična razmišljanja, ja ne znam, ako uđe toliko i toliko migranta. Mi smo ipak prolazna stanica i mislim da treba da omogućimo prolaz ljudima. Ali ipak mora se pripazi, jer postoje i migranti koji opremljeni su brdom para i koji idu tamo da ruše zapad i koji ima migranata i migranata, ali to nije moj posao da razmišljam o tome. A da li ja to gledam ih isključivo kao ljude koji mi potreba pomoć. A koliko, na primer, smo se mi pokazali, eto tu, kao dobri? Apsolutno, apsolutno smo se iskazali. Kako vam se čini ova ideja o vraćanju vojnog roka? Šta mislite o tome? Neka to... vrsta obuke bi bila dobra. Obuke, ali ne u smislu da gaziš strojevi korak ko budala, nego da naučiš da rukuješ na oružanjem, zlu ne trebalo. To može sve da na 3 meseca, to bi bilo okej. A šta mislite o sve većem broju tih takozvanih feminiziranih momaka? Da li bi vojska možda tu malo pomogla? Pa pogledajte medije. Pogledajte medije. Manite me s pederima više. Manite me s pederima, više ne mogu više da ih gledam. Mislim, pa pogledaj, u svakom realitu bez 5 pedera propao realiti. Verovatno će dobiti dodatnu gažu ako se budu kresali tamo pred kamerama. Da. A, na primjer, ove devojke koje su tamo, glavne uloga, te takozvane starlete... Mislim da sam pročitao pesmu. Da. Jel mislite da one dižu cenu sebi samo tako što se pojavljuju, da su im onda cene usloga više? Verujte mi, ne gleda reality programe, pa mene interesuje to mnogo. A jel ima šta da se vidi na TV uopšte? Jel ima, na primjer, ono, ne znam, prije su bili fazoni Fore, pa Opstanak, pa Crtači, sada toga kao da nema. Jel ima išta da se gleda sad? Pa ima, gledam historiju. Malo se smijem. Koliko je kratka američka istorija. Gledam nacionalnu geografiju. Ima, volim, pogledam film, dobar. A da li, na primjer, eto, pominjete history, jedna od stvari koje su ušle... Živim u Sloveniji, vidite, i tamo postoje reality programi. Ali to je malo dete u odnosu na ovo što se dešava kod nas. E, to je sramota što Srbija dotiče polako dno. To je sramota.
Ja čekam, samo čekam da se dovodi ubistvo u reality, a verujte mi, dogodit će se vrlo brzo. Dogodit će se vrlo brzo i onda će se valjda neko setiti da se to svede na pravu meru. Tamo postoji kmetija, to je nešto kao, kao farma, ali tamo ljudi stvarno rade. I postoji, ne znam, ljubav na naš način. Na... Ti ljudi se stvarno zavoli da vidiš te face. To... Ali to je nešto što je tako naivno u odnosu na ovu Sodomu i Gomoru koju gledamo ovde. I ljudi pričaju o tome u autobusu, ne, u čekaonici. Ne, to uopšte nije to, tema dana. To uopšte nije tema dana, dana kao kod nas. A da li to možda neka vrsta kod ljudi utehe? Kao evo vidi, oni se tuku, mi se ne svađamo. Ljudi koji nemaju svoj život gledaju tuđe živote. Eto. A ima i onog možda, volimo da zavirimo u komšino dvorište. Ima, ima malo toga. Da li smo mi voajeri kao narod? Ma ne, nismo kao narod. Ne može se jednom narodu prešivati jedna, neka osobina. Celu narodu. Ima ih voajere. A pominjali ste History Channel, pa nešto što je ušlo u istoriju, svakako jeste i pesma Amsterdam, koju ste vi otpevali sa Eddiem Grantom. Da li ste u kontaktu s njim možda? Pa, zadnji put smo pre nekoliko godina pecali zajedno s ovome na Dunavu. Namestili su ono na bučku, namestili su da pobedi on, on lovio tri soma, ja dva. Eddie je divan čovjek, povukao se sa muzičke scene, što je šteta, ali uživa u životu. I dalje je totalno otvoren. Mislim da će na Barbadosu otvoriti svoj muzej i u tom smislu smo poklonili i album i sve što smo mogli da iskopamo i štampe o tom njegovom čudesnom gostovanju na ploči Osminjeni slon. Kako se slažete, pošto navija za Partizana? Vodio sam ga u Zvezdin muzej da mu pokažem kako izgleda pravi klub. Ali ne vredi, ne popravljivi. Negde je on gledao Partizana i to mu se dopalo. Da. Pa su ali neke vredi, pokušao sam da ga prevaspitam na najbolji mogući način. Kako komentarišete Zvezdu sad u Ligi šampiona? Pa ako jedna Neymarova leva noga vredi više nego ceo Zvezdin tim, onda je taj rezultat realan. Ali ja se iskreno nadam da će biti bolje. Kako ocenjujete igru reprezentacije? Svaka čast Mitroviću. Pa šta ja znam, onako, realno mislim da je dobro. Mislim da ćemo u ovom veštački stvorenoj Ligi naroda dobro proći. A ovo na svetskom prvenstvu, da li smo mogli bolje? Svi gledaju u Hrvate i kažu, eto, oni su stigli do finala, mi smo pa, ispali u grupi. Pa stigli su i svaka im čast i čestita im. Mi smo ispali. Ne bih da ulazim, nisam stručnjak. Ja znam da svaki Srbin može da bude predsednik države i selektor fudbalske reprezentacije, ali se uzdržavam od komentara maksimalno. Ali, opet, evo, sad smo osvojili zlato u ženskoj odbojci. Ja, to je tako veliki uspeh i svaka čast tim devojkama kapa dole. A povratak Noleta, kako vam to izgleda? Veličanstveno. Veličanstveno. Nole je čudo na čudima. I ponosan sam što ga znam lično i ponosan sam na to što voli da se riblju čorbu. Voli vaše pesme. Jeste, jednom me to javno rekao, to mi je bilo najbolja reklama na svetu. Odmah sam ga potražio u Toronto, čuvali su ga ko polarnog medveda, jedan sam dospeo do njega uz pomoć konzula, vice konzula i jedne divne novinarke. Uspeli smo da ga nađemo u hotelu, došao je, sišao, razgovarao s nama, tad sam mu dao neki CD, video da gleda da se... Rekao je da kad sluša riblju čorbu, kad se priprema za mečeve. Stvarno? Da. Je li rekao neku pesmu koju voli vaše ili tako ne, nešto? Ne, nismo došli stigli. Ali koliko imamo mi još Đokovića? Da li ih imamo jako puno, samo što ne možemo da ih otkrijemo? Rodit će se novi, nadam se da će biti novih. Bar u sportu. Da, inače ovako... Da, bit će i u muzici, bit će. A šta mislite, na primjer, o nekom novom Nikoli Tesli ili Pupinu? Da li mi to možemo opet da izrodimo? Mi možemo da izrodimo to, ali ću to u inostranstvu da uspe.
da uspe da napravi karijeru. A šta, kako komentarišete to što nam mladi idu stalno? Stalno odlaze iz zemlje? Pa normalno da će odlaziti. Normalno će odlaziti. Ja sam sad otišao u penziju. A, nešto od radnog staža koji sam redovno uplaćivao i posle kad sam stekao status umetnika, imam preko 40 godina radnog staža, to se svelo na 15 godina. Kako? Nemam blagog pojma. Moja penzija će biti 150-200 evra, otprilike. Kako da ne odu ljudi u inostranstvo? Odlaze iz Slovenije da im je mama plata. Odlaze da rade. Tamo gde im je bolje. A da li možemo da očekujemo da će se vratiti jednog dana? Ili će doći ono što kažu ovaj, u penziju ovde, da provedu, da umru u svoje otadžbini? Pa ne znam, idi kad Požarevcu i od Požarevca pa nadalje ka Gradištu i tamo vidiš gomilu ogromnih kućerina sa lavovima na kapijama, sa liftovima ugrađenim, to su sve napravili naši ljudi koji radi na stranstvu i u tih 30-ak soba koliko imate kuće ne stanuje niko. Ako je to naša budućnost, onda nije dobra. Da. A da li mislite, na primer, da bi trebalo da se jednostavno nekako da se ti ljudi sačuvaju ovde, jesu niske plate, ali da li bi možda mogla država da im više pomogne u smislu da možda okrenu svoje nešto? Sigurno da ih treba stimulisati, sigurno treba napraviti selekciju talentovanih ljudi, obezbediti im najbolje moguće uslove i boriti se da ih zadržimo ovde. Postoje ljudi, patriote, koji su se vratili ovde. A kako, na primjer, protiv bele kuge da se borimo? Da li bi tu trebalo još neke mere, ajde da kažemo, izabrati, odnosno primeniti, jer, mada to je trend u svetu, jel' tako? Ma treba da restrikcije, no, isključiti struju, ne mogu da gledaju televiziju, isključiti mobilne telefone, nema izbora. Eto, vi ste neko ko je bio i u srednjoj školi, fakultetu, u tim vremenima kad se govori da nam je obrazovni sistem bio jedan od najboljih na svetu. Danas, ali sad postoje strašne stvari. Imam tatu i tatu, i mamu. I te katastrofe, da nam uđu u škole, da nam truju decu. Ste videli te slikovnice? Ja kad sam to vidio, ja sam šokirao. Pa to treba streljati. Streljati, bukvalno. Te majstore koji se na taj način čmarišu u Evropi. Izvinite što sam grub. Izvinite što sam prost. Ali streljati. Da li dete može jednostavno da se razvija? Kao, dete će samo da izabere šta će da bude. Nek napuni 18 godine pa neka bira. A kako na primjer, da se to na neki način vrati u normalu? Ima li šanse uopšte? Izvinite, ja sam patrijarhalno vaspitan. Ne znam da li ima šanse da se vrati u normalu, ali kakve crne evropske vrednosti ako su evropske vrednosti pederi? Izvinite, ono da i debeli su manjina. Pa ajde da organizujemo paradu debelih, jer smo ugroženi, svi nas zezaju. E, debeli, skembo, kreteno, ajde, to je ugroženija kategorija. Pa paradu ćelavih. Zezaj, vidi ćelog, Pa paradu čupavih, vidi čupavog, treba ga šišati. Znači moramo i vi moramo, neku paradu za sebe moramo, da nađemo. Moramo da. Paradu i, da. I jedno, ne, i da nas obezbeđuje milicija, a dovi što će nas biti. Šta mislite, da su nam deca sad pametnija nego ranije, pošto imaju te tehnologije dostupne, internet i tako dalje, ili su otišli dole? Bojim se da je to tehnološko nazadovanje. Ne kao nauči tablicu množenja, a ne da bocka tablicu množenja na digitronu koga ima, to mobilnom telefonu. Postoje škole koje su izbacile mobilne telefone i to je jako dobro. Strašno se staramo da izgleda sa mnogo motorija. Da. A šta mislite generalno o
tome što se sad pominje legalizacija droge i tako dalje, kao ajde budimo liberalni. Ma treba možda se legalizuje svakako i u medicinske svrhe i naravno sam protiv zloupotreba svega toga i naravno sam protiv droge svakako. A šta mislite, pošto eto, da se vratimo na pesmu Amsterdam, tamo ima da, svačega, da, kako bi to ovde, na šta bi to ličilo? To je čitava industrija, ali u Amsterdamu niko ne prodaje teške droge. I onda kad je dozvoljeno, onda gubi draž. Zabranjeno, okay. Zabranjeno voće najslađe. Ma to, da, da, da. A prostitucija, da li bi to trebalo legalizovati kod nas? Ne bavi se prostitucija. Jel ima nekog na estradi? Jel ima estradnih ličnosti koje su stvari time bave? Ne bih o tome, ali poznajem gazde po Evropi koje su mi se hvalile do duše da su imale odnose sa mnogim eminentnim umetnicama. Toliko. I hteo bih na kraju, Boro, da vas pitam, pošto ljudi ovde često kažu jao, kao, pa neću da idem na glasanje, nemam za koga da glasam i tako dalje. Da li planirate povratak u politički život oživljavanjem popa? Ne, ne, ne. Ja znam da bi pop bio vodeća partija u ove zemlje, ali ne mislim da se vratim u politiku. Moji poslednji politički angažmani su vezani za doktora Vojislava Koštunicu i kad se on povukao, on se povukao i ja. A do duše zadržao sam je to, to pravo da imam svoj stav. To je valjda i najznačajnije, da, imati svoj stav. Pa hteo bih da vam se zahvalim na ovom gostovanju i što ste nas pozvali u studio i što smo imali prilike da čujemo ovu magiju koja se stvara i da vidimo kako to izgleda. Hvala vama, ja sad treba da pevam, idem. Poštovani gledaoci, hvala vam puno i vidimo se ponovo. Bila ova emisija intervju produkciji Balkan Info.
nađen, jeste tražen, nije nađen. Thank you.
Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.